Zašto Srbija ne uradi nešto da edukuje narod, da se poveća natalitet u Crnoj Gori i Kosovu, te se tako počnemo braniti od većine koja nam demokratskim izborima, pošto su većina, dominiraju? Zašto Srbi nemaju svest da jedino ako se rađaju i množe, mogu postati jači u svakom pogledu? Šta se to desilo? Pa danas, kada čovek ima mnogo materijalnog, ima mnogo malo dece. Da li je razlog što su ljudi otišli u gradove sa sela, gde su imali da hrane 4, 5, 6 i više dece? To je prvo pitanje. Niko ne brani ljudima da imaju više dece i da žive u prirodi, ali ljudi biraju nešto drugo. Činjenica je da država to ne podstiče i da država u to ne ulaže koliko bi trebalo da ulaže, ulaže jako malo, ali moraš da znaš, prijatelju, da je nama nametnuta demokratija ili satanokratija i u ovom trenutku država najviše što može, to je da čuva mir. Ili, da ga, ili bolje reći da kupuje mir. To je bolje rečeno. Da kupuje mir, znači ljudi koji vode državu, niko nama ne brani da imamo puno dece, da se umnožavamo, da živimo u prirodi, da radimo prirodni ovaj, porodični biznis. Bilo bi dobro kad bi postojala neka institucija da to povezuje, neka je to radila crkva. Ta crkva, nažalost, je marginalizowana i crkva ima jako mali uticaj u društvu kada je u pitanju obrazovanje, vaspitanje. Nekada je crkva kontrolisala školstvo. Nekada je crkva kontrolisala vladare. Niko nije mogao da bude vladar bez blagoslova patrijarha. Danas, svi ratovi koji su se i vodili protiv nas su bili ratovi sa ciljem da se nametne satanokratija ili demokratija i da se ljudi uništavaju pre svega duhovno. Tako da niko nama ne brani, imamo mir, možemo da se razvijamo. Tako da ako se obnovite okratije, onda će država naročito da postiče dobre stvari.